Predstava je rađena u koprodukciji prvog prigradskog pozorišta Puls teatra iz Lazarevca i regionalnog pozorišta Novi Pazar. Komad Živi su nije smešno, inspirisan je Nušićem, njegovim motivima, galerijom likova i situacija, ali i njegovim jezikom. Ja vidim Sarku, ceo dan mi samo praska pred očima. Nije naš upravnik ni dobar, ni hrabar, nego se plaši da ostane nasamo sam. Jo! Sarče, ja se ne plašim ničega, znaš li se ti ja već nekako? Ti znaš zašto mene zovu Šak? Pa neće grom u koprive, umem i ja da ožarim. Kažem da je sve ovo greška, mene! Nisam uradio ništa loše da bih bio ovde. Da, to svi kažu, oblači se. Ako svi kažu, onda je jasno da je došlo do greške. Pa ne kažu za tebe, nego za sebe. Nušić je, čini mi se, aktuelan u svakom trenutku. Ne bih voleo da bude za recimo 10-20 godina, ali očito publika reagovala na pravi način. Regionalno pozorište Novi Pazar je pravilo koprodukciju sa Lazarevačkim pozorištem, večeras premijera i ovacije, već 23. ovog meseca u Novom Pazaru, nadam se istim ovakvim ovacijama, i sigurno je ova ideja direktorke Puls teatra Lazarevca Ivane Nedeljković i nas iz regionalnog pozorišta urodila plodom. Kad smo počinjali ovu priču, to je bilo negde prošle godine u ovo vreme, smo zaista bili puni optimizma, puni nekakve volje, ideja, i hteli smo da napravimo jednu kompilaciju Nušićevih komedija. Posao reditelja je vrlo specifičan posao. Od njega se zahteva da, reditelja se zahteva da vodi, da ima pregled, da eto, nekako usaglasi sve te energije, a s druge strane da ako neko iskače da ga malo smiri, ako neko pada da ga digne, tako da nije bilo lako, ali je bilo zadovoljstvo raditi sa ovom ekipom. Tekst je specifičan, to je rad moje koleginice Milice Piletić i mene. I meni je bilo interesantno, u stvari, da su to neke moje ideje i neki delovi teksta, čak moji, samo je Milica uobličila. Interesantno mi je bilo da sad i pisac i reditelj u isto vreme budem, sad mnogi govore da se ne odriču svog teksta, ja sam se, na primjer, lako odricao delova teksta, izbacio sam, na primjer, pola jedne scene, bez ikakvih problema. Tako da, svakako interesantan proces i veoma naporan, ali mi je bilo prijatno. Ja mislim da nema čoveka koji neće reći, promašili ste i tako dalje. Tako da, šta znam, poručili smo šta smo poručili, pokušali smo da dotaknemo publiku. Bilo iskreno, prilično, i sa moje strane i sa strane glumačke ekipe, tako da, ne znam, publika je, videli ste kako je reagovala, tako da mislim da smo uspeli. Mi smo hteli da kroz ovu predstavu zaista oživimo Nušića i njegova dela. Ko se našao, našao se, Bože moj. Mislim da je on pisac zaista za sva vremena i da je uvek aktualan. I kad god iznova uzmemo, pročitamo bilo koju njegovu komediju, imam utisak da se upravo to sad dešava. I zaista je on zahvalan raditi ga i izneti ga na ovako jedan način. Tako da, mislim da što više ljudi da treba da pogleda ovaj komad, i mislim da će zaista uživati, jer je poruka vrlo jaka, glumci na sceni sve vreme igraju, plešu, glume, interakcije s publikom, tako da to jeste bila ideja i regionalnog pozorišta Novi Pazar i Puls teatra iz Lazarevca. Ovaj njen muž Sima Popović treba da uđe u prelaznu vladu i da bude predsednik vlade, a? Kad kabinet da ostavku i ja da ostavku. Ja sam dosledan. Ti si dozvoljen, a? I kako jednik padnu, ti odeš kod ovih što se popu. Je to dosljednost, da? Pozim.
Ajmo, čučnjevi! Jedan! Jer kad nešto tako dugo radite, pogotovo ovako opipljiv žanar koji zapravo i ne može da se definiše, onda neke stvari prestanu ti budu smešne, prestanu ti budu zanimljive i ti si u nebranom grožđu dok ne dođe publika, ne znaš šta je tu šta. Zaista smo jako srećeni večeras s prijemom publike. Negde smo to potajno i očekivali, ali ovo nas je stvarno onako baš oduševilo i već posle prve scene dalo nam volju da malo pojačamo tempo, ritam i da malo to iznesemo onako kako do sad nije bilo na probama. Inače, gospođa ministarka do sada igrana u pozorištu možda, moglo bi se reći, je imala do sad. Meni je legla, iskreno, mome habitusu, mome načinu izražavanja, lik gospođe ministarke je baš onako prijao, da kroz nju izbacim sve. Pa mislim, ona svakako ima neke svoje karakteristike, ona je već toliko i rađena i slušana i ne znam šta već, ali svaki reditelj i svaki duh predstave je drugačiji i prosto te on ponese. Ne uđeš u to sa nekim planom, nego je u toku procesa rada praviš iz sebe na svoj način u odnosu na date okolnosti i situacije u koje se smešta. Samim tim što je ovaj žanr specifičan, što ovde ima malo pevanja, malo igranja i malo same igre na sceni, ona je dobila neku drugačiju notu nego što bi inače gospođa ministarka do sada igrana u pozorištu. Šefe! Šefe Čedo! Može, gde radi? Možda sam imao tu neku ludu sreću da u ovoj podeli dobijem jedinog lika o kom se nije pisao. Zato što Mušić nije pisao o Iliji Vlahu, ali je Ilija Vlah čovek iz realnog života Nušićevog, koji je samom Nušiću, dok je Nušić bio zatvorenik u zatvoru, on mu izgovorio onu rečenicu da si ti bio nepismen, ti bi sad bio ugledni građanin, a ne bi se vukao kockar po opsanima. Tako da, bilo je lepo biti deo Nušićevih priča, ali ne dramskih, nego životnih. Tako da je to s te strane jedan divan zadatak i radovo sam u sebi. Radovo sam mu se već ono u procesu dok smo postavljali i tražili karakterne osobine tog čoveka. Nadam se da smo ih našli. Bar u onome dok smo igrali i dok sam igrao, osjećao sam se veoma komotno. To je nekako verovatno rezultat nekog velikog rada koji smo dali mi svaku ponaosob i na kraju smo dobili tu zajedničku igru koja je jedina bitna. Nekako pozorište jeste ta vrsta timskog igranja gde se ne trpi individualizam. I jako mi je drago da smo, mislim da smo noćas uspeli da svi igramo. Pre svega timski i ova predstava jeste jedan ozbiljan zajednički rad, pre svega. Dobna tu je dana, o danici misliš, znam svako dana, umeš kako vlada, ne pada sa neba, samo jednu reč da si rekao gde treba. I Puls teatar iz Lazarevice regionalno pozorište su članice zajednice profesionalnih pozorišta Srbije. Često na našim sastancima i na našim druženjima razgovaramo kako poboljšati rad pozorišta van Beograda i zaista mislimo i pokazalo se da je to i istina, da su koprodukcije jedan od pravih načina kako razmeniti ideje, kako smanjiti troškove, kako napraviti dobru predstavu, prokrviti te ansamble, razmeniti glumce. I mislimo da je ovo upravo bio dokaz te naše tvrdnje da su zaista koprodukcije i ovakvi zajednički projekti urode plodom. Tako da smo se mi osjećali ovde kao kod kuće, mi se već godinu dana družimo. Lazarevačko pozorište je gostovalo već nekoliko puta kod nas u regionalno pozorište. Mi smo i ovde igrali predstavu Novopazarskog regionalnog pozorišta gde je Ivana i glumila glavnu ulogu
predstavi, tako da je to jedna saradnja izvanredna i ja sam siguran da će se tamo ta saradnja nastaviti i produbiti. Još jednom kažem, puno ljudi, puno novih energija, puno razmena ideja i puno ovako dobrih predstava. Mislim da je ovo recept kako s buduće i raditi. Pitaju me žene na pijaci, šta se tebi desilo, Živka, da si ti petljaš u politiku? A ja pitam, šta se vama desilo? Pa se vi ne petljate u politiku, a? Ukazujući na moralno posrnuće i dekadentnost društva, vođeni karakterima, biografijama likova i motivima iz Nušićevih komedija, glumački ansambl pomenute koprodukcije izvođenjem predstave opravdao je očekivanja publike i konstataciju poštovaoca pozorišne umetnosti da će predstava Živi su nije smešno, zasigurno i dalje dugo živeti.